Ćao svima. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije WhatsApp. Mi vas vodimo kroz pravu avanturu danas. Uživajte. Nisam u medijskoj ilegali, prosto to je moja priroda. Uvek se pojavljam kad ima nešto interesantno. Uskoro, u stvari već se pojavila moja pesma Ritam Juga i tako da ću se sada više pojavljivati pa ćemo se više družiti. Nastupate večeras u predstavnici, dugo niste nastupali u predstavnici, ili ima to posebno neku čast? Kako da ne. Ja sam u Beogradu uvek onako volim i sa specijalnom željom uvek nastupam i kako vam kažem, uvek mi je puno srce. Ja sam u Beogradu dosta pesama napravio koje su ostale da žive i naravno da mi je uvek drago da se sretnem sa starim prijateljima. A na koje pesme mislite da će publika večeras najviše da reaguje? To je dosta interesantno pitanje. Mislim da će na mnoge lepo reagovati. Pošto tu je Ptičica i Sve ljubavi moje i pojavi se Duga, uglavnom bit će zanimljivo. A ja znam jedno i moram da vas pitam, da li vas je ta Maja slagala? Pa znate kako, to je uvek onako, neka ostane ono da publika proceni. Da li možete da otkrijete ko vam je bio tokom cijele karijere neki najveći uzor, a možda neko kukanje konkurencije? Pa da vam kažem, mnogo je uzora bilo, mislim, na svu sreću, jer da nisu ti uzori, nikad se možda i mi ne bi bavili muzikom, naravno da je tu i pokojni Toma i Šaban i mnogi, mnogi drugi. A konkurencija, da li možda? Ja nikad ovaj posao nisam shvatao tako, da je, ja se radujem i mojim kolegama kad naprave hit, mislim da je to uspeh i za narodnu muziku, znači da li ću ja napraviti ili drugi, uvek mi je lepo, ja volim da pevam i pesme mojih kolega, tako da ne gledam to toliko konkurentski, ono se kaže. Jedan nastup vaših kolega ne može da prođe bez vaše pesme, koliko vam to zapravo imponuje? Mnogo mi znači, da. Čuo sam da mnogi peveju, naprimjer Ne dolazi u moj san i Pojavi se Duga, meni to mnogo znači, to znači da je ipak nešto što sam radio da nije uzaludno bilo. Moram da primetim da ste promenili imidž, u drugi period imate dužu kosu. Pa dobro, šta da vam kažem, kako vreme ide, pojma nemam, to je spontano, to je sasvim spontano. I poznati ste po neobičnim talentima. Pa da, ja smatram da ljudi uvek treba nešto da nešto novo vide, da bude nešto interesantno, nekome se sviđa, nekome ne, ali otprilike važno je da se nešto dešava. Ne plovite bračnim vodama. Zašto ste se tako odlučili? Pa da vam kažem, to je već teško. Jel to znači da ste muzičar? Pitanje, nema to veze. Ne. Jel to muzičari nemaju sreće? Pa nemam pojma, da vam kažem, svako ima svoj put u životu. Šta da vam kažem? A vam fali za lepše polovine? Pa nemam, šta da vam kažem, to je pitanje koje... Jel vam slomio nekad neko srce? Pa naravno. Ne jednom, nego 100 puta. Ali opraštate lako ili papir? Naravno, sigurno, da. Život je to, trebamo svi da praštamo i da idemo dalje. I moram da vas pitam, s kojom pesmom ćemo večeras započeti? Najverovatnije sa pesmom Sve ljubavi moje, suviše kratko traje. Kako provodite sada ove tropske dane i neki planovi do kraja ove letnje? Ja opravo da vam kažem, ja sam jula toliko radio da nigde nisam išao i verujte mi, jedva čekam eto malo da se smiriva situacija što se tiče posla. Mada i neka ima posla, pa da ide malo ja na more i tako. Možda matrije gde će biti odmor, da li se pa planiraju? Pa biću ili Grčka i malo Bugarska i tako, to je to. I evo za kraj, danas je sve više skandala na sceni. Kako to komentarišete i da li se vama to dešavalo u karijeri? A ja sasvim sigurno nisam iz tog filma. Mislim,
100% nisam iz tog filma. A spomenuli ste Bugarsku, tamo vas publika izuzetno voli. Zašto mislite da je? Nije to do mene, mislim da ja kažem, ali onako realno da. Stvarno vole mnogo naše. I ne samo moje pesme, i moji kolega i koleginici isto vole. A kakva je bugarska publika? Super. Jeste razlikujete? Isto kao i mi, vole da igraju, da pevaju, isti humor, isto mi je lepo tamo kad odem. S obzirom koliko dugo već nastupate, tamo ste naučili možda malo bugarsko? Pa da, naravno, da se ono sporazumem. Gostovao sam u jednoj emisiji gde sam mislio da govorim bugarski. Međutim, kad sam video ispod prevod, onda sam shvatio da ipak ne znam baš toliko dobro. Hvala vam puno i srećno. Hvala i vama. Smo živi, zdravi, pozdrav. Sunce sreće, svima sina, tebi sreća, meni suze, za sam prima samo ja. Dobroveče, Hari, prvo da vam poželimo dobrodošlicu u Beograd. Hvala vam puno. Verujem da su vas Beograđani baš uželeli. Pa, ovih godina su se svi uželili, tako da smo malo svirali, poželili smo svirke. Skoro 3 godine korona je, da nama je teško, pošto smo navikli u većim prostorima raditi klubove, i klubovi su nedavno počeli raditi, tako da sva mjesta gdje smo mogli i željeli da se pojavimo, sve je to otkazivano u doba korone, evo sad dolazi vrijeme pa ćemo navaliti na svirke. Ali sada nekako kako su nam se stvarno vratili ti klubovi, sve češće pevače, baš to što kažete, navikli ste na velike prostore, ali sve češće viđamo pevače i nekako drago nam je da možemo da imamo i velike zvezde i velike pevače u toj nekoj intimnijoj atmosferi. A meni je to uvijek bilo merak, čeif da budem sa publikom i u nekom bližem kontaktu, ne samo na nekim velikim trgovima, u dvoranama. Tako da moja publika koja je, recimo, se pojavi u klubu, znam da voli moje pjesme i onda se to brzo, ta neka pozitivna energija stvori. Prijatno ste pravili koncert u Sava centru, fenomenalne koncerte, da li si imao nešto takvog tipa plan? Pa imam u planu malo, samo dok svi su organizatori još uvijek nesigurni u sve što se događa oko nas, tako da se utiče na naš posao to. A u svakom slučaju imam nešto u planu, prije svega nešto da napravim nešto novo, koju novu pjesmu, pa da to na neki način i bude razlog dolaska u veće prostore. A kad je Beograd u pitanju, jel su samo nastupi razlog dolaska? Šta vi volite? Imam ja u Beogradu dosta prijatelja i volim se družiti. Imam prelijepih objekata, kafana. A ja sam dnevni čovjek, ja imam svoju neku ekipu što obilazimo najbolje u klopu u Beogradu i tako najbolje piće. I uglavnom dođem da se malo zabavim, da se sjetim starih drugova, pored posla. A vratila nam se u Beogradu Skadarlija. I nikad, evo, Lepa Lukić, žena u 9. deceniji, dajem primer, peva kao što je nekada davno pevala sa tom ekipom Toma Zdravković i tome slično. I sad kažu vaše kolege da je po prvi put, evo sada, posle toliko vremena, zaista je to nekako Skadarlija o tom punom sjaju. Jeste imali vremena tamo? Nisam imao vremena. Eto, što se kaže, prve prilike ću otići. I ako treba, možda, bio sam ja tamo na raznim dernecima i pjevao, zezao se i tako pravio divni trenutak, a za sigurno ću ponovo otići. Šta volite da poručite kad se tako nađete za svoju dušu? Ima dosta pjesama, baš ste me uhvatili. Kad kažete jednu, jedna je uvijek problem. Evo, više, tri, možda tri ne. A jel naručujete nekad svoje pjesme? Ne, to mi je, uvijek kad neko kaže, aj nešto otpjevaj, uvijek gledam da otpijam neki stari, dobri narodnjak. Eto. To je moj izbor od doba Tome, Silvane i tako dalje. Jeste čitali komentare na poslednjoj numeri koja je objavljena na vašem YouTube kanalu? Ne. Kaže, evo ja sam ušla, kaže svaki drugi komentar, molim vas, Hari, molim vas, jel možete da se vratite, da snimite nešto, otkad nismo čuli.
stvarno je svaki drugi komentar. Eto, pa lijepo, lijepo je. To je znak da moram da podhitno nešto novo da snimam. Publika, zaista, koliko godina već trajete, nijednog trenutka im niste ni dosadili, daleko od toga, ali nijednog trenutka nije prestala ta potražnja nekako za vašom muzikom. A evo, ja nemam na scenu tu neka nova, kako da vam da kažem, mlađa. Pa dobro, generacije još uvijek vole muziku, sve generacije vole muziku, pa i moja generacija. I generacija koja je volila u nekom dobu moju muziku, tako još uvijek živi, izlazi i voli muziku. Veoma se teško u klasici koju ja sebe svrstavam stalo prilagođavati onim što najmlađa publika voli. Tako da je to teško, ali ja imam neki svoj pravac i očigledno po tim komentarima da još uvijek moja muzika je draga. Mislim da sve generacije vole zapravo što je najbolje. Pa sad, da li sve, na velikim koncertima ja to primijetim, kad dođem u klub, uglavnom su to neki moji koji me vole, a na velikim događajima vidim stvarno da ima, da dođu sve generacije. U nastavku gledamo upravo one vesti koje su bile najkomentarisanije, ali i najčitanije na portalima u Danu za nama. Dan za nama doneo nam je ne tako prijatne vesti. Naime, pevač Petar Grašo hitno je smešten u bolnicu, a ove navode potvrdila je njegova menadžerka. Pevač je nedavno postao otac devojčice Albe, a sva dešavanja oko njega, brz život i malo odmora, učinili su da pevaču padne imunitet, usled čega se obratio lekarima, pa je primio infuziju. Primio je vitaminsku injekciju, nema govora o nekim težim situacijama i bolnici, rekla je menadžerka. Ona je dodala da je sa Hanom i čerkicom Albom sve u najboljem redu. A da podsjetimo, Hana Huljić se porodila 17. jula, iako su svi očekivali da će 23. njihova beba da dođe na svet. Mlada mama je izašla iz porodilišta u pratnji majke Vjekoslave, a očigledno da su novopečenom tati sve obaveze oko nastupa i roditeljstva morale da se odraze na zdravlje. S druge strane, Ivana Nikolić sa svojim koleginicama iz grupe Hurricane, Sanjom Vučić i Ksenijom Knežević, već neko vreme boravi u Crnoj Gori, gde tokom čitave sezone imaju zakazane nastupe. Iako su najavile raspad grupe u septembru, atraktivne pevačice su i tekako posvećene poslednjim zajedničkim nastupima. A sada se zbog novih fotki u centru komentarisanja našla upravo Ivana. Jedna od najzgodnijih pevačica na sceni zaintrigirala je svoje pratioce kada je na svom Instagramu podelila slike na kojima je u neobičnoj kombinaciji pozirala uz zalazak sunca na jednoj poznatoj plaži. Sav fokus otišao je na Ivaninu kosu, a budući da je vidno svetlija i duža od one na koju smo navikli, mnogi su se pitali da li je reč o novoj promeni ili se uraganka odlučila za klipse u nešto svetlijim tonovima, specijalno za ovu priliku. I stigli smo do kraja današnjeg izdanja emisije WhatsApp. Ali mi se vidimo već sutra u isto vreme na istom mestu kada vas očekuju nove priče o našim poznatima. Vi do tada čitajte Red Portal i slušajte Red Radio. A mi se družimo sutra.